Jedna od lokacija u gradu na kojoj se nalaze Kuke dobrote jeste ugao Šekspirove ulice i bulevara Cara Lazara. U razgovoru sa našim sugrađanima saznali smo da dosta njih ni ne zna za akciju, jer, kako kažu, Kuke nisu naročito uočljive. Pa ja podržavam sve humanitarne akcije koliko mogu i koliko mi sredstva dozvoljavaju. To znam ima na zapad, ja sam za to. Mislite da je to dobra ideja? Pa jeste, zašto da ne? Ljudi učestvuju. Tamo napolje jeste. To pored blagajne ima ova kolica i svako stavlja tamo, naročito za vreme praznika. Čeka? Kuke dobrote. Taj to, pojma nema. To je humanitarna akcija gde ljudi ostavljaju hranu za gladne ljude u Srbiji. To se treba država da pozabavi, a ne ja da se bavim gladnima. To je odlično. Baš mi se sviđa, samo vidnije da to malo. Kad mogu ovi bilborde, daj da tražite dina da to dignemo bilbord, da se to vidi. Stvarno interesantno, ali ne vidi se, to je malo, to je takva reklama. Kuke dobrote namenjene su onima koji su u teškoj materijalnoj situaciji. Stoga pozivamo sve novosađene koji su u mogućnosti da se priključe akciji i ostave nešto od svežih namirnica ili garderobu koja im nije potrebna. Osim na ovoj lokaciji, Kuke dobrote nalaze se i u Novosadskog sajma na broju 20, u Gundulićevoj 8, kod Almaške crkve, na uglu Dositejeve i Karađorđeve, u Vojvode Bojovića preko puta socijalnog, kao i kod Master centra Novosadskog sajma.